Otišli ste na lokaciju, jel tako, uživo ili digitalno, napravili ste spontani kontakt, bacili ste udice i dobili naravno telefon ili Facebook profil i šta sada da radite. Znači, ove tri stvari, ova tri koraka, nekad trebate da ih znate, ali generalno gledano, znači vi ćete možda poznavati tu osobu, vi ste možda već u kontaktu s tom osobom koja vam se dopada ili je kandidat, jel tako, da bude osoba vašeg života ili jednog dela vašeg života i sad šta onda dalje da radite. E, sad kreću tajne, velike tajne malih majstora, odnosno male tajne velikih majstora, da vidimo šta dalje trebamo da radimo. Postoje tri stvari koje onda trebate da radite, nemojte da mešate redosled, nemojte da improvizujete, ove stvari su proverene u praksi. Prva i osnovna stvar, znači kada ste dobili telefon ili udice, odnosno Facebook profil, nemojte ništa da komentarišete tri dana. Znači tri dana nemojte da zovete, tri dana nemojte da komentarišete, tri dana nemojte da radite ništa, nemojte da budete sa tom osobom u kontaktu. Zašto? Sad ovdje ide psihologija, vodite računa. Prvi dan, ako mi je, na primjer, devojka dala telefon ili Facebook profil, ona razmišlja, bože, dala sam onom diletantu Facebook, telefon ili profil, sad će da me smara. Znači, prvi dan, ja sam velika riba, jel tako, super izgledam, ekstra, i on će sad da me smara. Prvi dan, ništa, znači, ne pozovete. I onda se razmišlja, ali kreće crv sumnje, ja sam velika riba, dala sam onom balonu telefon, on je trebao da me zove, ali me nije zvao. Da li sam ja u stvari zaista velika riba, zavodnica i slično? Sutra će me on sigurno zvati, nije stigao danas. Drugi dan takođe ne zovete. Drugi dan već polako počinje hvata panika. Znači, šta je bilo? Danas sam onom balvanu, znači nije me pozvao. Ako me, čak i on nije pozvao, šta se dešava sa mnom? Ja sam ostavila, ja sam ugrbavila, oružnila, oćopavila, znači gotova sam, propala sam, nikad se neću udati. Znači, to je drugi dan. Dva dana nikako ne zovete. Treći dan kad krene, takođe ništa, opet ne zovete. E, treći dan je ona pečena, znači to već hvata teška panika, gotovo je, šta ću ja sada radim, ostaću ne da te celo života, lepo mi je mama govorila, stalno nešto biraš, uzmi prvo koji dođe, a nije alkoholičar, to je bolje da uradiš nego da ostaneš u sedelica. Znači treći dan nju hvata kompletna panika i nakon trećeg dana ona je kompletno pečena ili skuvana ili dinstana, zovite to kako hoćete, u psihološkom smislu ona je pripremljena da može normalno da reaguje. Znači u ta tri dana će njen ego da se skloni i da se raspadne i da vi možete normalno posle da radite, jel tako, po protokolu. Kao što vidite, ovo se sve spontano događa, mi smo novo potrošili godine, ali pošto smo mi potrošili godine, red je da i ostali ljudi imaju koristi od toga. Mi smo imali jako puno koristi od ovoga, prosto me uvek, što kaže moja supruga, hoćeš limun, kad pomislim na ovu tehnologiju, znači, šta ste uradili, dobili telefon, tri dana nikako ne zovete. Četvrti dan je sve gotovo, ujutru odmah, ali radite ovako kako vam kažem. Ujutru pozovete, 10-11 ne morate da preterujete, znači u cik zore pozovete, nešto pre 12, jel tako, što bi rekli braći u Crnoj Gori, i kad pozovete, odmah se izvinite, izvini, prva rečenica mora glasiti ovako, izvini, molim te, te zovem, već tri dana razmišljam da te zovem, ali nisam stigao, bio sam u velikoj gužvi. Znači, to morate da kažete da bi neutralisali ego i da vas ne otere, ali tako, u tri lepe, zato što je niste zvali. Može se desiti da je pukne ego u glavu i da vas otere u tri lepe. Mislim, ništa nije strašno i da se tako desi, ako ste pratili detaljno uputstva, imate jednu kombinaciju, drugu, treću, četvrtu, petu, šestu, pa negde će da upali. Pa svaki pecaroš kad ide da peca, šta on zabaci i prvi put kad ubaci udicu, odmah upeca soma od 10 kila. Pa nije, nego peca ceo dan, pa onda na kraju kupi u supermarketu, tako, ako ne uspe ništa. Dobro, mi nećemo kupovati u supermarketu, to ne bi bilo, imalo smisla. Znači, tri dana ne zovete ništa, četvrti dan pozovete odmah ujutru i kažete izvini, monte, hteo sam cijaj, ali jednostavno ogromna je gužva i onda je sve rešeno. Šta onda radite? Evo šta radite. Onda vi ne skačete po osobi, nego radite sledeće. Radite nešto što se zove zavođenje. Znači, pronašli ste osobu na nekoj lokaciji, jel tako, napravili ste kontakt, slučajni spontani, bacili ste udice, dobili ste, jel tako, telefon ili Facebook profil, tri dana niste zvali, jel tako, četvrti dan tek zovete i onda kreće zavođenje. E sad, ako ste gledali, da se pozovemo opet na ovaj Discovery Channel, znači sa životinjicama, znači svaka životinjska vrsta ima svoj ritual zavođenja. Sad ću vam ja objasniti znači, kako to izgleda kod ljudi, kako izgleda u tehničkom smislu, koji su koraci u tom ritualu zavođenja,
Ja bih mnogo volio da sam ovo znao na vreme. Doduše, mi smo ovo brzo i rešili. Znači, ovo smo rešili, ja mislim, u 19. godini sam ovo uspio da rešim. I onda sam se veselio do 34. 6. tako nešto kad se oženio. Mislim, ja se i sad veselim, naravno. Ali onda je bilo ovo veselje momačko. Znači, kako zavodite? Šta radite? Gledate u osobu, jel tako, i romantično, jel tako, pokušavate da joj prenesete energiju? Ne. Sedite u stanu, meditirate kako ste zajedno? Ne. Evo šta radite. Znači, zavođenje se stoji iz tri koraka. Prvi osnovni korak je humor. Ne postoji način da se neko odbrani od humora. Znači, ne postoji način. Vi, ako ste duhoviti, pazite, nisam ja džabe učio te viceve na pamet. Vi, ako ste duhoviti, sva vrata su vam otvorena. Znači, sva vrata su vam otvorena. Ne da ste sarkastični pa da nekog vređate, nego ako ste zaista duhoviti kao vesela osoba, nema odbrane od toga. Znači, vama može koji god hoće muškarac da izađe na crtu, vi ćete svaku devojku osvojiti kroz humor. Svaku. Znači, nema greške. Pazite, vi osvojate kroz priču, kroz izgled i kroz novac. Tri stvari su tu, jel tako? Koliko ste zanimljivi, znači kakva vam je zanimljiva priča, kako izgledate i koliko ste bogati, nažalost, ako je vreme sad došlo. Ne postoji način da vam neko izađe na crtu, možda ima para koliko hoće. Ako ste vi dovoljno duhoviti, znate kako, da devojka provede ceo život sa nekom budalom samo zato što ima para, pa neće svaka. To mogu ove samo splavaruše, ali ove ostale neće. Zato i nemojte da idete po splavovima, nego idete lepo plesne večeri, kulturno-umetnička društva, horovi, neke sportske aktivnosti, jel tako, po kafanama, ne možete tamo ništa pametno da nađete. Znači, humor je prva i osnovna stvar. Vežbajte humor. Znači, vežbajte da duhovito doživljavate život. Vežbajte da budete duhoviti. Znači, ne kao pojava pa da imate 50 kila viška, nego vežbajte da psihološki budete duhoviti. Učite u krajnjoj liniji, ako ne ide, radite kao što sam ja radio, učite vice i polako. Ne postoji odbrana od humora. Vi kad napravite za frekanciju, to niko ne može se odbraniti od toga. Evo sad ću vam ispričati iz prakse. Šta se događalo, mislim, ako me nakon ovog video snimka supruga ne linčuje, neće nikad, znači, ali to je bilo ranije, sreću, nemoj se sekiraš, ja tebe najviše volim na svetu, a ovo samo objašnjavam ljudima da se ne bi, jel tako, da ne bi grešili gde sam ja grešio, odnosno da vide gde je dobro rađeno, da i oni mogu dobro da tako isto rade. Znači, bio sam na skijanju na Koponiku, i sad, neka devojka se polomila kao zvečka, znači, prosula se, jedva su je sastavili na ski stazi i pošto sam ja kao svaka muška emotivna duša, zastao da pomognem. Naravno, veliko je pitanje da li bi zastao da pomognem da je se polomio neki muškarac, ali to sad nije bitno. Ja sam zastao da pomognem i, naravno, pošto je ona izgledala fino, ja sam se baš potrudio da pomognem i pomogao sam i, naravno, ubacio sam dve, tri duhovite doskočice na prvu loptu, što mi je palo tad na pamet, nešto u smislu, opa, nije loše, mogla si da zamisli da si pala, šta bi bilo tek da si pala, ova pala pa se ubila. Znači, onda tu, ha, ha, he, he, ja sam dve, tri doskočice brzo potezno, tras, znači, uradio i otišao dalje. Šta sam uradio? Pa na naučnoj osnovi, evo ga, lokacija Koponik, spontani kontakt, baci udice, pazite, humor je udica. Svako hoće da se veseli s nekim, niko neće da sedi i da, šta radiš, sedim i ćutim. Znači, i bacim tri udice iz momenta i to je toliko bilo smešno da sam se ja smeo do kraja spusta dole, ja sam vrištao smeha koliko je bilo su dobre fore. I ja tu devojku nikad više u životu nisam video, međutim, ne lezi vraže. Igrom slučaja, ne znam kako je ona uspela da savata, odnosno kako sam ja uspeo da nabacim, pa ja sam iskoristio ta 2-3 minuta, odmah, evo, moram da idem dole, znači imam vežbom, da sviram, ja inače sviram špansku gitaru, pretpostavljate da špansku gitaru nisam svirao zato što sam voleo da sviram špansku gitaru, nego što sam jako brzo shvatio da ako svirate špansku gitaru, dramatično, znači šta je španska gitara, udica, dramatično se povećava verovatnoća da, jel tako, nekome budete šta zanimljivi, jel tako? Jel bolje da sedite s nekim bambusom i da gledate televiziju ili da vam neko svira špansku gitaru? Pa bolje da neko svira špansku gitaru. Kod španske gitare opet imate ograničenja, kad krenete da svirate, nemojte nikako vi da završite. Ja sam jedan put uzeo da sviram špansku gitaru, to je bila greška decenije, tad sam ispekao zanat, znači ja sam počeo da sviram, jedna pesma, druga pesma, treća pesma, nas je bilo 15-oro, i jedna pesma, druga pesma, ljude uhvati sevdah i dvoje odoše. Znači, druga pesma, treća pesma, četvrta pesma, opet ih uvati sevdah, još dvoje odoše. Ja svire, sve ove dobre devojke otiše sa mojim drugarima i ja ostade s nekim bambusom.
Ja rekao, nećeš, majčin sine, neće ove džabe, sve otišle, razumete, pogodio sam ih pesmom. Rekao, nećeš, majčin sine, više sviraš špansku gitaru i sledeći put, kad sam ispekao zanat, ja sam uzeo lepo odsvirao dve pesme, čim sam vidio da je počela romantična atmosfera, odmah sam uvalio ovog liku pored mene, aj sad ti nastavi, kaže, ja ne znam sviram, neka naučit ćeš ti to, on je svirao nešto bez veze i ja sam odmah uskočio u akciju. Znači, španska gitara je izuzetno dobra udica, ali vodite računa, ne preterate s tom udicom, da ne ostanete sami, da svirate sa onim što vam ostane, tako, špansku gitaru. Gitara ima još nekih problema, vidjet ćete posle ovim koracima, kad svirate špansku gitaru, ima jedan veliki problem kod te španske gitare, pored ovoga što će svi da se smuvaju međusobno gdje ovdje, vi ćete ostanete sami, znači vidjet ćete šta je to. Znači, humor, zavođenje, kako vi zavodite? Zavodite humorom, to je prva i osnovna stvar. Morate budete duhoviti, znači, vežbajte, učite, radite, razmišljajte, znači, radite šta god znate i umete, vežbajte da budete duhoviti. Ne sarkastično duhoviti, nego duhoviti. Ako hoćete da budete na nečiji račun duhoviti, budite na svoj račun. E, idemo, znači, to je prva stvar. Od humora nema odbrane. Znači, ako vi imate najveći talent na svetu, izgledate dobro, imate novac, dođe neko koji je duhoviti od vas, vi ste gotovi, znači, nema šta. Znači, on odlazi s njom, ćao, prijatno doviđenje. Znači, druga stvar je dubina i širina. Vi kad zavodite, znači, neku devojku, morate pokažete dubinu i širinu. Šta to znači? Ne smete da budete plitki i neupućeni ni u šta. Znači, to je takozvani konštunični sindrom. Znači, morate da imate i dubinu i širinu. Morate da se, prvo širina, da se razumete u dosta stvari. Pazite, ako ste upoznak u blizana, to će prirodno da vam bude. Znači, vama je problem ako ste jarac da imate širinu, jer jarac uhvati jednu stvar pa izgura do kraja. E sad, zato blizanac uhvati pet stvari pa ništa ne izgura do kraja. Znači, i jarac i blizanac imaju svoje prednosti. U konkretnom slučaju, kod zavađenja, dramatična je korist na strani blizanca. On jednostavno dohvati širinu. Svi blizanci su sami po sebi, interesu ih sve i svašta. Znači, vi sad kad dođete kod blizanca, devojke blizanci, kažete, e, jel znaš šta su rekli u Ugandi vezano za, ne znam, prevođenje, kako se prevoze čamci u Africi. Nju će odmah to da interesuje. E sad, dok to, ako kažete jarcu, onda imate pogleda, druže, sa koje si ti planete pao, reci mi kako ja da napredujem u društvu, kako da ostvarimo status i sl. Znači, širina, morate da imate širinu, morate se razumeti u sve i svašta i tu život dobija na važnosti, na interesovanju, na interesantnosti, zato što vi, ako hoćete da budete, što bi se rekao, zavodljivi, da zavodite, morate da pokažete širinu i morate da pokažete dubinu. Nije dovoljno da znate 50 stvari površno, morate da se udubite u neku temu. I vidjet ćete kako budete koristili ovaj algoritam, tako ćete gledati da budete što pametniji i pametniji. I stalno ćete gledati da učite nešto, da razmišljate, da slušate knjige. Znači, izbacit ćete, jel tako rekli smo, šporete televizor iz stana i vaš život će prosvetati. Znači, dubinu i širinu pokazujete i treću stvar koju pokazujete kod zavođenja je pomoć u ličnom razvoju. Šta to znači? Gledajte, ovde morate da znate sunčni znak i linde gudne. Znači, kod zavođenja, mi smo ih stavili ovde, ali morate i ovde da znate sunčni znak i linde gudne. Ako ne znate to, vi ste u debelom problemu. Vi nećete imati reperne tačke na što da se oslonite, u kom pravcu da ide priča. Nećete imati reperne tačke. Evo sad mi se javio jedan polaznik, mora da ga ubacim u snimak, jako fin iz Jata, i sad Mičko, i sad njegov sin, on je škorpija, njegov sin je blizanac, ja to nisam znao da mu je sin blizanac, i sad on, naš jako fin čovek, polaznik, davno bio, 2011. godine, mislim pre 10 godina je bio kod nas na seminaru, i u 10 godina mi je samo 3-4 puta pustio poruku. Ali nekako ja njega zaista doživljavam blisko i on mene, što je interesantno, znači, tako da, jako fin čovek. I on mi se kaže, pustio si detetu samo nekoliko snimaka, fale mu ovi drugi, ajde, Monte, hoćeš da snimiš, rekao, nema problema, snimit ću, nije nikakav problem, ali interesantno je, on mi kaže, ja sam škorpija, dete mi je blizanac. Znači, koja osoba bi zadržala bliski status sa nekime 10 godina, a da se ne čuju? Pa samo škorpija, niko drugi. Jer škorpije vole mističnost, škorpije vole tajnu. Nijem to drugi, pazite, svi vole mističnost i tajnu, ali škorpije to vole puta deset. I njegovo dete reagovalo, pošto je blizanac na prvu loptu, odmah hoće, dete bukvalno podivljalo, hoće da čuje šta da radi dalje. Mislim, dete pametno hoće da vidi šta da radi dalje. Znači, humor, dubinu i širinu pokazujete i pomoć u ličnom razvoju. Morate znate koji je neko znak i poznak i gledate onda da pomognete. Znači, ako je rak, gledate da li imate neko dete u blizini od rodbine, pa da dovučete tu da može da se ona opusti. Znači, ili ako je
Blizanac su onda gledati neka zanimljiva tema, ako je ovan pričate o tome kako lepa, lepa, pametna i veličanstvena, ako je lav ne smete direktno da idete u taj kompliment, ja će se naljutiti, nego pričate kako to što radi je jako dobro, a ko je to uradio, pa ko nego ona. Znači, i to je to. Humor, dubina i širina i pomoć u ličnom razvoju, i to je to za zavođenje. Šta biste drugo da radite? Šta da izvodite cirkuske predstave? Pa nećete. Znači, vi tu možete da pokazujete svoju dubinu i širinu tako što ćete da svirate nešto, tako što ćete pišete pesme, tako što ćete da se razumete u sve i svašta, ali je najbolje kroz humor. Znači, ako ne budete imali humor, imat ćete umor, odnosno umorit ćete. Bez humora bit će puno umora, umorit ćete i neće hteti da vas sluša. Ok, znači šta smo uradili, ove tri stvari su jasne, dobili, znači otišli na lokaciju, napravili spontani kontakt, bacili udece, dobili telefon. I šta se posle toga radite? Zavođenje. Kad radite zavođenje, tek posle četvrtog dana se javite i onda kreće polako zavođenje. Koliko dugo traje zavođenje? Ne znam, zavisi od vas. Neka će trajati 7 dana, neka će trajati mjesec dana, znači neka će trajati 2 mjeseca. Ono što mogu da vam garantujem, ako vi dobro odradite zavođenje, vi ćete ostati toj osobi u lavi nakon 5 godina. To vam pričam iz prakse. Znači, ako vi dobro uradite zavođenje, ona će se vas sećati, nemojte ništa da se sekirate, samo vi uradite lepo zavođenje, budite duhoviti, udubite se u neke stvari, batalite taj fudbal i košarku da gledate gluposti, znači počnite da čitate malo knjige, na našem kanalu Tesla English imate gomilu knjigu koju trebate pročitati, pročitajte to, odgledajte te snimke i bit ćete dobri što se tiče zavođenja. E, i pomozite osobi u ličnom razvoju, pomozite ako vidite da treba nešto da uči, naučite te tehnike za učenje, pamćenje, koncentraciju, ja sam tako počeo čitati te knjige, opisom u prethodnom snimku. Ok, znači idemo zavođenje, koliko možda traje zavođenje, koliko god da traje, 7 dana, 2 nedelje, mjesec dana, 2 mjeseca, nebitno je, ako dobro uradite zavođenje, uopšte nemoj se sekirati. Znači, ostaćete osobi u glavi i prvo slovnom prilikom bit ćete sa njom. To je to šta je sledeće trebate da radite. Znači, napravili ste zavađenje, kako ćete sad da odradite realizaciju? Kako ćete to dovršiti? Ok, prošlo je 7 dana, 2 nedelje, mjesec dana, 2 mjeseca, ona se oduševila, vi pucate od humora, pucate od debljine, ne, pucate od humora, pucate od, jel tako, dubine i širine, ne znam kako bi pobežao od debljina, znači, pucate od pomoći u ličnom razvoju, pomogli ste osobi da uradi to, da završi to, da nauči to, i ništa niste dalje uradili. Ostavite da se tiho krčka. I kada je jelo gotovo, znači 7 dana kasnije, osjećam se kao u top listi nadrealista Đura kada objašnjava kako se prave jela, znači kada je to pečeno, da li 7 dana mezu zavisi, neko je tvrd orah, razumete, neće, ne može 7 dana, neko može brže, neko kasnije. Poslije vam objasniti kako to možete uraditi za jedan dan i s kojom osobom možete to uraditi za jedan dan. Znači, šta onda radite posle zavođenja? E, posle ide nešto što se zove udice, ali ovaj put 1:1. Znači, šta to znači udice 1:1? Znači, stupili ste u spontani kontakt, znači, otišli ste na lokaciju, stupili ste u spontani kontakt, bacili ste udice, nešto se upecalo, odradili ste zavođenje i nakon 7 dana, mjesec dana, 2 mjeseca radite udice. Šta su to udice? Vidjet ćete u sljedećem snimku.